Poštovani gledaci, dobrodošli u još jedno od redovnih izdanja emisije TV Medicus. Mi vas novog utorka pozdravljamo iz zaista jednog sjajnog ambijenta, Hotel Beograda. Prosto vreme i nalaže da emisije snimamo u prirodnim ambijentima. Mi se nalazimo na ovoj sjajnoj terasi. Kako lekari savjetuju, što više vremena provodite na svežem i čistom vazduhu i zato smo odlučili da ovu emisiju ovako i snimamo. Vaš i moj gost je profesor dr. Branislav Milovanović, da kažem osnivač i šef neurokardiološke laboratorije kliničko-bolničkog centra Bežanijska kosa i direktor interne klinike u Bežanijskoj kosi, je li tako? Dobrodošli, hvala što ste se odazvali da govorite za gledalce emisije TV Medicus i svakako ovo je već po ko zna koji put. Naravno, niste pomenuli da sam čačen. Da snimamo, a to se podrazumeva, ja mislim da su vas već i prepoznali naši gledalci. Da, uvek je lepo kad dođete u svoj grad. I hvala vama što ste me pozvali, uvek volim da dođem u ovu emisiju. Što vi kažete, emisija sam treći ili četvrti put gost do sada. I uvek ste dobrodošli i rado viđeni u emisijama TV Medicus. Evo na samom početku svakako mi ćemo govoriti o onome šta vi radite, ali da upoznamo malo naše gledalce šta je zapravo neurokardiologija. To je relativno, da kažemo, mlada, može se reći, grana medicine ili možda medicina budućnost, medicine 21. veka, o kome baš se i ne govori tako puno i mislim da mnoge i vaše kolege ne znaju kada kažete sama reč neurokardiologija, a ona, da kažemo, obuhvata dve oblasti, to su kardiologija i neurologija. Pa možemo da kažemo da je stvarno relativno mlada naučna disciplina, razvila se prethodnih 20 godina. Mogu da vam kažem da recimo imamo, oficijalno imaju 4 interna udruženja. Znači prvo su Amerikanci napravili udruženje, zatim Italijani, Turci, a mi smo četvrti. Znači Srpsko udruženje je četvrto i to sam vrlo ponosan. I to smo uradili pre 7 godina i ono što je najvažnije, znači mi smo čak i prvi organizovali kongres internacionalni iz neurokardiologije u Beogradu, na engleskom. Tako da ja uvijek stalno pričam o tome, kad smo objavili da će biti prvi kongres, ja dobijem pismo upravo iz Turske i oni mi pišu zašto ste napisali prvi kongres, mi smo, da ne bi bili mi prvi istorijski, mi smo prvi organizovali. Ja kažem, nema problema, pošaljite da vidim šta ste organizovali. I oni su mi poslali. Ali na turskom sve normalno. Ja kažem, ne, ovo je ipak internacionalno na engleskom. Tako da smo na neki način istorijski prvi organizovali kongres i evo već šesti put za redom, znači svake godine organizujemo u Beogradu. Evo sad, znači, imamo i, može kamera da pokaže, znači flyer na našu informaciju, 16. i 17. oktobra u Metropolu u Beogradu, znači već šesti put za redom, organizujemo kongres iz neurokardiologije, ali i neinvazivne kardiologije. Znači, ja sam kardiolog, profesor sam interne medicine i kardiologije. I sad, znači, to nije neka specijalna disciplina koja zahteva posebnu specijalizaciju, znači, da vi sad, da se to izučava. To je, znači, jedan multidisciplinan pristup određenim problemima, što je i potrebno i za ostale oblasti, znači, ne samo u medicini, nego, ja kažem, i uopšte, znači, i tome se teži. Da, kada ste rekli spoj više tih problema i oblasti, sigurno naše gledalce zanima sada koji su to vaši, da kažemo, potencijalni pacijenti, koje su to osobe koje bi, recimo, mogle da se tretiraju i svrstaju, da, recimo, dođu kod vas, kod jednog, da kažemo, neurokardiologa. Pa ja u šali kažem... Sa kojim problemima? Ja u šali kažem uvek oni neproblematični slučajevi koji odbacuju svi. Znači, kad odu kod kardiologa, on kaže nisi moj, idi kod neurologa, a neurolog kaže nisi moj, idi kod kardiologa. Ili kod interniste, lekara opšte prakse, i oni slučajevi da doktori ne znaju šta da rade sa pacijentima. I onda obično kažu, ne znam šta da radim, idite kod Milovanovića. Dobro, vi ste onaj pravi, u suštini, možemo li tako da kažemo? Imam, na primjer, odličnu saradnju imam sa Dedinjem, znači sa njihovim odeljenjem za elektrofiziologiju. I stvarno, oni urade prvo sad tvoja invazivna testiranja, mada često tu doktori greše, pa pošalju pacijente na ta invazivna testiranja, pa onda kad se pokaže da tamo nema ništa, onda vrate kod mene. A inače, po pravilu, treba da prvo dođu kod mene, pa posle da idu na dedi. Da, ali doktore, ja se izvinjam samo što za trenutak ću vas prekinuti. To jeste stvarno veliki problem za jednog pacijenta, kada upravo se šete iz ordinacije u ordinaciju. Prosto ne možete da mu izdiferencirate o kakvoj dijagnozi, o kakvom pacijentu je reč, a ko će zdrav da dolazi kod lekara. Prosto, znate, ono, na kraju se sve to povezuje, aha, to je na nervnoj bazi i taj pacijent opet bude prepušten nekim sedativima i sam sebi.
Pa evo, da počnemo priču kako se je razvijala, znači ovo što je vezano za neurokardiologiju, zašto je sama laboratorija nazvana neurokardiološka laboratorija? Ja sam razmišljao kako da je nazvam, znači moram da priznam. Sve je počelo, recimo, pre 15 godina, kad sam dobio stipendiju od engleske, najpoznatije naučne institucije Wellcome Trust, i kad sam otišao u London, u tu referentu laboratoriju za ceo svet kod profesora Matajasa, koji se bavi tom problematikom, bavi se testiranjem funkcije autonomnog nervnog sistema. Ću pokušati da objasnim šta je to za gledalce. Svi mi znamo da najprostično imamo centralni nervni sistem koji je vezan za mozak i imamo periferni. I imamo jedan deo koji se naziva auto, znači ima određenu autonomnost u tom smislu da upravlja radom svih organa. To je ono što je ključno. Znači, svi naši organi, znači, su pod upravom tog autonomnog sistema koji se sastoji od dva dela, simpatikusa i parasimpatikusa. Jedan ubrzava, drugi usporava, jedan daje snagu, drugi smanjuje tu snagu. Znači, oni su opozicije jednom drugom. Znači, najprostije da objasnim. I svaki organ je pod uticajem tog autonomnog sistema, tako da nekad kad su i ljudi decerebrirani, na primjer, prilikom povreda, a taj autonomni sistem funkcioniše. Znači, nama srce radi tako. Znači, to je softver našeg organizma, to je naš najvažniji centar, komandni centar. E, znači, onda možete zamisliti koliko je to važno. Znači, vi se direktno bavite sa komandnim centrom. Znači, ako imate jedan orkestar, onda razgovarate sa dirigentom tog orkestra i onda vidite gde je problem. I, znači, to je ono što je ključno, to je visoko sofisticirana medicina, znači, to je top što tiče nauke. Znači, morate da znate ne samo kardiologiju, morate da znate fiziku, matematiku, fiziologiju, psihologiju, znači, multidisciplinan pristup potpuno. Znači, ne možete ništa bez pomoći, recimo, fizičara i matematičara. Što je ono, i ono praktično vi sve radite na tim matematičkim nekim proračunima, koliko sam ja mogla da razumijem, čak i iz ranijih emisija. Jesi, ranijih emisija. Ja u šali kažem, nisam nikad volao toliko matematiku, ali mi je sudbina bila da upravo sa njima se bavim tom problematikom. Što kaže jedan pacijent, malo me je nasmejao, kao nisam video inženjere kad sam dolazio da se pregledam. Ja kažem, inženjeri su u pozadini, oni rade druge metode. Znači, šta je suština? Suština je analiza signala srca, znači EKG signala i pritiska. Znači, mi imamo one klasične aparate koje koristimo u kardiologiji, imamo Holter, znate, imamo EKG i tako dalje, ali ovo je znači, nešto iznad toga. Znači, došli smo do faze kada je to maksimalno razvijeno. Znači, najprostije da kažem, to je tehnologija koja se koristi za testiranje kosmonauta. Ja to najbolje objasnim i pacijentima i onim koji nisu uključeni u to. I to je, recimo, tehnologija koja se primenjuje u Houstonu upravo za testiranje kosmonauta i, recimo, u orbitalnim stanicama, znači, gde se kosmonauti borave u svemiru. Znači, to je sam top što se tiče nauke, medicine i kardiologije. Tako da, ali normalno treba da prođete prio da dođete do toga. Kažem, sve počeo sa Londonom, gde sam bio u toj referentnoj laboratoriji, gde sam se edukovao iz te oblasti, to je bilo 1994. godine. I moram da priznam da sam se vratio bukvalno zadnjim avionom pred bombardovanje. Znači, baš sam razmišljao šta uraditi. I onda sam se vratio i očito je tako sudbina je bila. Ono što sam shvatio, prvo morate da nabavite opremu. Razumete, bez opreme ne možete ništa da uradite i morate da imate tim koji zna da vas prati. To je osnovno. Ja kad sam se vratio, niko nije to radio, ni u Srbiji, ni u regionu, znači mali broj ljudi u svetu je to znalo. I onda, recimo, prethodnih 10 godina sam krenuo, znači, na razne načine, od sponzora, od pomoći Skupštine grada Beograda, pa do projekata ispitivanja lekova, Ministarstva nauke i tako dalje. Tako da smo se sad opremili. Imamo, znači, dva najsavremenija aparata koji se koriste u svetu. I sa centrom Houstonu, koji sam pomenuo, Londonu, ono što ja znam, znači, mi smo jedini u svetu, znači, ta tri centra, da imamo oba sistema. Imamo takozvani sistem Task Force i imamo Portapress koji smo dobili pre 7-8 meseci. To znači zapravo portabilni aparat koji za potrebe određenih yes. pacijenata, znači vi možete poneti sa sobom i pacijente istretirati i pregledati. Evo možemo sledeći put kada možete budete došli. Snimite, možete dođete da snimite kako to izgleda. Tako da ponesete pa možda i da organizujemo za naše Čačane, za par možda prvih gledalaca koji se jave pa da mi uradimo te preglede. To je tako. Koliko traje taj jedan pregled? Pa, je li potrebna neka posebna priprema na tom aparatu? Pa u principu ne treba nikakva posebna priprema, bitno je da pacijenti ne uzimaju nikakve lekove pre, i da ne doručku, da ne piju kafu, znači moraju da budu u nekom normalnom fiziološkom stanju. I to testiranje naše traje po jednom jedinstvenom protokolu, negde oko recimo sat i po do dva. Pacijent posle toga dobija, znači ugrađuje se holter EKG i holter pritiska, znači jedno i drugo nosi, uzima mu se krv za genetsku analizu. Pored toga, dobija testove za psihološko testiranje. Mi radimo psihološko testiranje naših pacijenata. I odlazi kući, nosi taj aparat, vraća se sutradan, skida aparat i onda posle toga prelazi na to drugo snimanje, na tom drugom aparatu. Znači, to malo procedura traje duže, ali prođete kroz seriju testova
ja u šali kažem, evo, imate šansu da se ispite najbolje na svetu. Znači, ja znam da nigde u svetu nemate da prođete ovo što sad prolazite. Malo to izgleda megalomanski, mnogi ne veruju kad im kažete da do Srbije može, posebno u ova naše teška vremena, ali, kažem, uspeli smo za ovih prethodnih 10 godina uz pomoć mnogih prijatelja, saradnika, ministarstva nauke, da se opremimo i stvarno funkcionišemo. Tako da smo napravili srpski brend vezano za to. Znači, neurokardiologija je srpski brend. To je ono što je bitno. Znači, praktično, ako bismo to objasnili, potrebno je, znači, da pacijent tog dana ne konzumira lekove koje koristi. Jeste, mora da bude bazično stanje, bez lekova. Bez kafe, doručka i ostalo. Jeste. Znači, to je taj prvi pregled. I sledećeg dana, znači, ima još jedan pregled koji se uradi kod vas. Sa tim aparatom koji smo dobili, i onda mi dobijemo sliku bazičnu kako je stanje kod pacijenta, razumete. I onda donosimo odluku šta dalje, koji je lek dati. E, onda sledeća faza je da pacijentu dajemo direktno lek i pacijent se priključuje na te naše aparate i vi gledate odmah efekte leka. Znači, na komandnoj tabli, recimo pola sata, sat, koliko vi smatrate da je potrebno. Nama je obično po protokolu 30 minuta i gledamo, znači, te rane efekte leka. Znači, da, praktično testirate, znači, taj lek koji odgovara pacijentu. I mi gledamo odmah efekte leka. Da, znači, to je dobro što se, recimo, taj sigurno period skraćuje korišćenje određenih medikamenata. Recimo, znamo da kardiolozi propisuju razne vrste tih lekova, pa se onda na osnovu toga prati kako će taj lek reagovati, da li će oboriti pritisak, neće. A vi za vrlo kratko vreme, što je u velikoj prednosti, znači, dobijete istovremeno tu bazu podataka da li taj lek je odgovarajući ili nije. Jeste, znači mi imamo te takozvane rane informacije, rane efekte leka. Pacijent zatim odlazi kući, 3 nedelje pije lek i ponovo se vraća i onda celu tu proceduru ponavljam, ali sa lekom. Znači i posle 3 nedelje. Tako da mi dobijemo sliku sa tom kompletnom dijagnostikom pre terapije, onda rane efekte prvi 30 minuta i posle 3 nedelje. I onda posle 3 nedelje mi vidimo šta smo radili. Znači, gledamo da li treba povećamo dozu leka, da li treba da damo drugi lek. I ono što je bitno, što ja stalno ponavljam, to je takozvani personalni pristup u lečenju hipertenzije, recimo. Zato što svaki pacijent je posebna priča. Znači, nemate opšte pravilo. Znači, to da znate. Znači, znaju pacijenti sami, dao mi je doktor taj i taj lek, od ovog mi leka skočio pritisak, umjesto da mi spusti pritisak, loše mi je, a drugi mi je super. Znači, svako od nas ima neki lek koji mu odgovara. Znači, to je ono što je poenta. Sad se postavlja pitanje zašto je to tako. Znači, to je ključno. I o tome se stalno priča u svetu i upravo o tom individualnom načinu lečenja bolesti i personalnom pristupu u lečenju, recimo, hipertenzije i drugih bolesti. Genetičari pokušavaju na osnovu genetske analize, znači vađenje krvi genetskom analizom, da nađu te genetske polimorfizme, da vide tačno koja to genetska konstitucija odgovara određenom leku. Međutim, to je malo skupa metoda, nije za širu populaciju i, kažem, još to je na eksperimentalnoj fazi. Šta smo mi uradili? Znači, mi imamo grupu genetičara koja radi s nama, znači to je grupa iz Vinče. I tu sam vrlo srećan jer sam uspeo da spojim, znači, imamo grupu genetičara iz Vinče, imamo grupu, znači, psihologa koji rade psihološku kulturu ličnosti, grupu inženjera sa tehničkog univerziteta u Novom Sadu koji rade analizu signala i imamo fizičare sa instituta za fiziku, takođe iz Vinče koji rade, da kažem, taj pristup naučni vezano za fiziku. I šta više od svega toga, prosto, jedna odlična ekipa. I to je jedna ekipa, odlična ekipa, mi radimo zajedno, znači ima nas negde oko 30-ak. To su sve vrhunski doktori nauka, profesori i mlađi koji rade, znači, sa nama, koji su doktoranti. Znači, ja imam 4 doktoranta koji rade doktorat kod mene, vezano za sve te oblasti i, znači, to je, da kažem, i retko gde u svetu možda nađete takvu kombinaciju, tako da kažem, trus mozgova, što još, ali kažem, koji funkcioniše zajedno. Mi imamo istu bazu podataka, ali ono što je bitno, to nije suva nauka, to je praktičan posao koji radim svaki dan. Naprimer, ja sam jedan od, da kažem, retkih, da kažem, profesora koji se ne bave samo nastavom, nego rade svaki dan ambulantu. Ja svaki dan radim to sa pacijentima. Znači, svaki dan dobijem pacijente koje pregledam i onda pacijenti prolaze tu dijagnostiku i leče se. I što je najvažnije, vi direktno dolazite do uzroka. Upravo to. Znači, mi direktno vidimo koji je tip poremećaja. Znači, to je ta visoko sofisticirana nauka, da vidite tačno gde je tip poremećaja u organizmu i da vidite gde je neravnoteža. Ja uvek to ponavljam i kažem, mi štelujemo nešto što je raštelono, automehanički izraz koristimo. Znači, nešto kod pritiska, znači vi gledate ako je, recimo, dominira jedan deo, ako recimo dominira simpatički taj nervni sistem i gledamo da spustimo tu aktivaciju simpatikusa sa lekovima i da napravimo neku ravnotežu. Znači, i kad napravimo ravnotežu, onda se stanje pacijenta stabilizuje. I to možemo da radimo na različite načine. A sad vi mene pitate koje bolesti, to je ono što je ključno. Da, koji su to pacijenti koji dolaze? Ja sam otišao kao kardiolog, normalno, i
prvo što me iznenadilo, kad sam otišao sam do profesora, on ima titul profesor neurovaskularne medicine. Onda sam se interesovao i zanimao da li on je specializirao internu medicinu, šta je završio medicinu. Onda sam shvatio da je doktorirao više oblasti u medicini, znači bukvalno multidisciplinarno. To je prva stvar što sam shvatio. Zatim sam shvatio da je taj multidisciplinarni pristup ključni i da ne možete kažete ja sam kardiolog pa samo usko se bavite kardiologijom. Morate sve da znate, razumete. I oni tako rade. I to sam stvarno naučio od njih. Prvo sam se edukovao iz te metodologije. Onda sam shvatio da on odlično poznaje i neurologiju i kardiologiju. Zato mi je to dalo ideju kasnije da u kom pravcu treba sve to razvijati. Video sam najsavremeniju opremu koja postoji i onda sam shvatio šta mi mora da nabavimo. I onda, kad sam se vratio u Beograd, onda sam shvatio prvo da moram da nađem sponsore da nabavimo tu opremu, da budemo konkurenti. Ne možete da filozofirate i da se bavite nekako kako nemate opremu, razumete. I uz, ja kažem, nekad sad kad razmislim šta sam u to vreme radio i kako sam tražio pare, ja sad se pitam da li sam bio u nekom posebnom transu ili stanju, kako naći recimo 100.000 evra da bi kupili taj aparat. Ja sam taj aparat dobio da probamo kako funkcioniše u našoj toj laboratoriji koju smo formirali. I vjerovali ili ne, otvara nam se tako pute. Jednostavno, kad nešto zaželite, onda vam se to otvori i uspete to da rešite. Što kaže da moje prijatelji, kaže, predsednik u to vreme nije mogao da nađe pare za rukometaše, ti si našao pare za taj aparat. Tako da smo pre 7-8 godina uz pomoć sponzora, znači imalo ih dosta, stvarno sam zahvalan mnogim dobrim ljudima koji su pomogli iz Skupštine grada Beograda, moram da kažem, nabavili smo taj prvi aparat, a ovaj drugi koji smo sad dobili pre 9 meseci, smo dobili od Ministarstva nauke u okviru projekta istraživačkog gde smo svi mi uključeni, razumete. Tako da smo to povezali sad i sad stvarno imamo vrlo potentnu tu dijagnostiku. I onda imamo razne grupe pacijenata, ono, da se vratimo da, na koje pacijente. Da, koji su to najčešće pacijenti? Znači, kad sam se vratio iz Londona, ja sam mislio, evo sad ćemo da radimo samo kardiologiju, odnosno da radimo krize svesti. Znači, prvo, pod jedan, krize svesti, zašto? Zato što... To je praktično, znači, neurološki problem. Zato što je neurološki problem, a neurolozi ne mogu potpuno da ga reše, zato što imate i kardiološki problem. Znači, ja ću pokušati da objasnim prvo šta je kriza svesti, koji je uzrok krize svesti. Znači, po podacima iz literature američkih statističara, znači 6-7% osoba opšte populacije je bilo kada u životu palo, izgubilo svest. Znate koji je to procent? 6% na celu populaciju na planeti. Zašto su izgubili svest? Znači može da bude nešto opasno, može da bude nešto manje opasno i može da bude nešto što može da vam ugrozi život, što je najvažnije. Prema podacima iz literature, znači imate 10% neuroloških uzroka. Recimo, šta je neurološki uzrok? Znači to je epilepsija, to je recimo tumor mozga, ili neka oboljenja nervnog sistema, ali pazite, to je samo 10%. I onda neurolozi kad ne nađu njih tih 10%, oni kažu niste naš, idite vi dalje. Onda pacijent ode kod kardiologa, postoje kardiološki uzroci, oni su isto 10%. Znači samo 10%, šta je to? Najčešće su poremećaji u sprovođenju srčanih impulsa, znači kako mi kažemo blokovi u srčanom radu, tako da pacijent gubi zbog toga svesti i mora da mu se ugradi pacemaker zbog toga. Pored toga mogu da budu neke mane na srcu, onda mogu da budu teški poremećaji ritma, naravno posle miokarditisa, i onda kardiolog uradi tu dijagnostiku i vidi nije to i kaže nije moje, a prethodno je bio kod neurologa i šta sad? Tih 80% pacijenata ostanu na praznom terenu. To je ono što je ključna stvar. Ali pazite, 80% pacijenata. Od tih 80%, recimo 10% je nepoznatog uzroka, često ne može se postaviti dijagnoza, ali 70% su takozvane neurokardiogene sinkope. To je to. To je to kada pacijenti gube svest ili kada ustanu pa im se zavrti u glavi naglo ili imaju vrtoglavice. Često je to praćeno stanjima kroničnog umora. Ono što je nezanimljivije, 70% imaju fobije, strahove, anksioznosti. Mnogi završe kod psihijatra, a ono što je nezanimljivije, niko im ne veruje. To je ključna stvar. Zato što kažu, bili smo kod neurologa, kad neurolog mi je rekao nije ništa, bio sam kod kardiologa, kardiolog mi je rekao da nije ništa. A najgora je stvar, ako kardiolog uradi pacemaker, nije indikacija za pacemaker. Znači, to je ono što je vrlo bitno. I onda se pravi stručna greška i onda pacijenti nastave da padaju, dođu ljuti i kažu ja i dalje padam, razumete. Tih 80% slučajeva su tad bili moji, ali pošto sam ja i kardiolog, onda sam pokrivao 90%, jer onda mora da prođe i pacijent i tu kardiološku dijagnostiku. Tako da, ali sve to tako povezano, znači vi ne možete da isključite da kažete ja se bavim samo tim. Kad radite tu dijagnostiku, vi u isto vreme radite i procenu kardiovaskulnog rizika, zato što vi koristite kardiološku opremu, znači kardiološku dijagnostiku koja je uzdignuta maksimalno u tom usavršavanju, znači visoko sofisticiranu opremu. I vi tačno možete vidjeti ko je životno ugrožen i da li ima poremećaj ritma, da li tu nešto treba da radite, da li treba da dajete neke lekove ili ne.
Tako da u isto vreme vi znači, pacijenta provučete kroz kardiološku diagnostiku, maksimalnom diagnostikom i procenite njegov rizik. Znači obradite ga kardiološki, pa ga onda obradite neurokardiološki. To je ta metodologija testiranja koju sam pomenuo. A koliko recimo sam aparat može detektovati recimo neke indikacije za neki naredni period ukoliko pacijent trenutno nema indikovano neko oboljenje, a da on može da registruje recimo za neko oboljenje koje tek predstoji? Na kom principu sam aparat radi i uopšte kolika je detekcija i prognoza recimo u nekoj budućnosti? Pa to je, znači, kad sam pravio naziv i razmišljao nazivu laboratorije, onda sam napisao neurokardiološka laboratorija, a ispod sam to opisao Centar za krize svesti, neinvazivnu kardiologiju i treće je i testiranje funkcije autonervnog sistema. I šta je to znači? To znači da praktično cela medicina, sve bolesti su pokrivene. Znači došli smo do toga da su sve bolesti pokrivene. Znači nema osobe koja ne treba da dođe da prođe tu dijagnostiku, što je ključno. Znači ja sam počeo kao kardiolog i onda sam shvatio da je neki način i sebično ako imate neko znanje, a ne samo što je sebično, nego morate to znanje da upotrebite i za druge oblasti, pošto mali broj eksperata ima u svetu koji znaju tu visoko sofisticiranu, da kažem, tehnologiju i metodologiju, i onda sam shvatio da moram da pomognem i za druge oblasti. Znači, onda prvo što sam primetio, što je ključno bilo, veliki problem, i zašto sam bio srećan kad sam se vratio iz Londona, je kako da, našto kod dece, ključna stvar, znači ja nisam pedijatar, ali sam prvo znači shvatio da najveća korist i značaj da vi morate da odgovorite kad dete izgubi svest, da li je to epilepsija ili ova neurokardiogena sinkopa. Nažalost, naši doktori, ne samo naši, nego u svetu su obično to prepisivali epilepsiji, a nije bila epilepsija u 80% slučajeva, zato što nisu znali ili nisu bili edukovani za oblasti da to može bude neurokardiogena sinkopa, kako mi kažemo, znači potpuno drugo stanje i drugo lečenje. Znači, onda se često grešilo i onda je počinjala terapija sa antiepilepticima u trajanju od 5 godina, sa mnogim neželjenim dejstvima, znači potpuno bez razloga jer nije bila epilepsija. Znači, u takvim slučajima mora da se prođe dijagnostika vezano za neurokardiološku laboratoriju i neurokardiološka dijagnostika da bi se vidjelo da li je ovaj drugi uzrok. A ovaj drugi uzrok je 80% slučaja epilepsije, samo 5% slučajeva, razumete? E, to sam odmah shvatio. I onda sam pre 7-8 godina uspeo sa Institutom za majku i dete, sa kolegom Komanovićem, da napravimo čak i tadašnjim ministrom zdravlja, da napravimo i ugovor. Tako da su deca u pratnji pedijatra ili neurologa, pedijatra, kardiologa, dolazila kod nas na testiranje kod mene u laboratoriju i onda smo, kad nije to bilo sigurno, radili to testiranje autonomnog sistema. I to i sad radimo. Malo je sad, da kažem, manji broj pacijenata imamo, manji zato što ja sad mnogo više radim, zato što radim praktično celu medicinu i veliki broj pacijenata, ali znači za decu je to bilo najkorisnije, znači to sam prvo shvatio kad sam se vratio. I onda sam otkrio da kod mnogih slučajeva, kad se nije bilo sigurno, onda se išlo s antiepilepticima bez razloga, znači ta dijagnostika mora da se uradi, to mora da bude pravilo. Znači kad god niste sigurni, nemate promjene EEG-u, znači mora da prođe ovu dijagnostiku da vidimo da li ovaj drugi uzrok. I taj uzrok je, znači, u 80% slučajeva. Znači, praktično suština je u jako dobrom aparatu, visoko sofisticirane tehnologije, kako ste i sami rekli. Koliko i da li ima uopšte iku u Beogradu ovaj aparat ili samo bežanijska kosa? Suština je u takozvanoj, što mi kažemo, B2B analizi. Znači, vi analizirate svaki otkucaj srca, razumete, i imate znači, signal, znači, kako otkucava srce, znači, svaku sekundu. I kad ulovite taj signal, znači matematičari i fizičari su napravili softver koji analiziraju taj signal. Tako da nije bitno samo da imate taj aparat, morate da znate da radite na njemu. To je ključno. Znači, morate, svakako, naravno, ekipa ono koja to prati, znači, ali bez aparata ne bi mogli, je tako, znači, da to sve radite. Znači, naša laboratorija je jedinstvena u svetu koja radi, mi radimo sve. Znači, ono što sam rekao, počeli smo sa kardiologijom, znači sve kardiološke bolesti. I ja sam počeo kao vezano za kardiologiju, znači kao centar za rizik stratifikaciju, znači za procenu rizika kod pacijenata. Onda smo počeli sinkope, znači pokrili smo krize svesti i onda smo pokrili sve bolesti. Znači svakoj bolesti postoji taj poremećaj. To je ono što ste vi rekli, nekad možete da vidite poremećaj posle koga nastane bolest. Znači ja sam imao mnogo prijatelja koje sam testirao ovako da kažu, aj da dođem da se testiram kod tebe i uradim i stvarno nađem poremećaj i posle 4-5 godina je recimo se pojavi neka bolest ili Parkinsonova bolest ili recimo infarkt ili tako nešto. Znači mi vidimo već poremećaj koji postoji, razumete, to je ono što je bitno. Stiče tog prvog aparata, postoji jedan na endokrinologiji, ali oni rade endokrinološke ispitivanje vezano za dijabetes i imamo jedan u kliničkom centru koji se bavi samo hipertenzijom. Ali mi radimo sve i ovaj laboratorij je jedinstveno jer radimo po toj metodologiji. Razumete, znači tu smo jedinstveni u svetu. Šta je sad oblast koja je isto vrlo bitna? Pomenuo sam dijabetes. Svi dijabetičari
imaju oštećenje tog autoimunog sistema zbog dijabetesa kao metaboličke bolesti i oštećenja sitnih krvnih sudova, tako da od stepena oštećenja tog autoimunog sistema zavisi njihova prognoza, koliko će dugo da žive. Tako da, kada je počelo da se radi u ovoj oblasti, da su naučnici ispitivali tu problematiku, oni su prvo testirali dijabetičare i upravo su to utvrdili. Ko ima veće oštećenje tog autoimunog sistema sa ovim testovima, lošija prognoza. Tako da vi na osnovu tog testiranja možda procenite stepen napredovanja bolesti. Tako da, dijabetičari su, znači, druga grupa, rekao sam, krize svesti. Zatim, dijabetičari su druga vrlo važna grupa za testiranje gde se treba standardno razviti to screening ispitivanje. Znači, da se vidi do kog stepena je bolest došla i da vidite, da procenite rizik. Znači, vidite do kog stepena je bolest došla i da vidite da li ima kardiovaskularnih nekih oštećenja, da li je pacijent ugrožen život. Znači, to je ono što je bitno. Dalje, svi pacijenti i zdravi koji su pod stranim hroničnim stresom, čak i vi novinari, što ja kažem, zatim menadžeri, zatim osobe koje imaju neka hronična oboljenja, koji su pod određenim rizikom, treba da prođu kroz tu dijagnostiku, da im procenimo rizik. Znači, to je ono što je bitno. Pacijenti sa hipertenzijom, znači sa hipertenzijom, zahvaljujući ovom aparatu koji smo sad dobili, portapresu, mi možemo da svaku sekundu merimo pritisak. Znači, pacijentu mi priključimo taj aparat i on ga nosi kao holter. Nosi ga, recimo, 3 sata. Ali pored toga što merimo pritisak, mi merimo i takozvane naše hemodinamske parametre. Znači, mi vidimo kako srce radi kao pumpa, razumete? Znači, vi sa aparatom za pritisak, holterom pritiska, dobijete informacije i kako srce funkcioniše, kako radi. Taj aparat se koristi za kosmonaute u svemirskim stanicama. Znači, to je ono što je prednost. I kad to iskombinujete i vidite, onda vidite kakvi su efekti terapije, šta ste uradili, koji lek možete da date, znači to su stvarno neverovatne mogućnosti. A kažite nam samo o samom aparatu, čuli smo koje su prednosti, on je sigurno neškodljiv za pacijente, nema zračenja, pretpostavljam da radi na nekom međućelijskom nivou, na tim niskofrekventnim sigurno strujama, koliko isto to važno za pacijente, znači da nema rizika od nekog zračenja, da je sam pregled bezbolan i na kom principu on radi? Princip je, to je visoko sofisticirani EKG i aparat za merenje pritiska. Najprostije prevedeno. Znači, bazično je EKG i aparat za merenje, znači nema nikakvog zračenja. Znači, to je maksimalno usavršen EKG zato što se radi analiza signala iz EKG-a i pritisak. Pri čemu mi smo ranije, znati sami, kad kažete hoću da izmeri pritisak, pritisak se meri običnim ručnim aparatom i meri se holterom pritiska koji nosite i na 15 minuta taj mažetno duva, malo je to neprijatno i na 15 minuta imate merenje. A ovdje imate merenje pritiska preko prstiju šake, preko specijalnih senzora svaku sekundu. To je razlika. Znači, svaku sekundu imate pritisak, imate te parametre koje pokazuju kako srce radi i onda, pored toga, imate i parametre kada nosi pacijent i holter i rizik. Znači, možete tačno vidjeti da li je pacijent ugrožen. Znači, druga vrlo važna grupa su grupa pacijenta koji su srčani bolesnici, znači svi srčani bolesnici. I posebno oni sigurno koji su u predispoziciji, koji imaju tu genetsku osnovu. Upravo koji su u predispoziciji. Ja sam 8 godina bio šef koronarne jedinice u mom kliničkom centru i onda još kad sam se vratio iz Londona, onda smo počeli taj protokol da primenjamo kod naših pacijenata sa infarktom. I taj pacijent i dalje, taj protokol dalje postoji. Tako da mi za ovih 10 godina smo radili negde oko 2800 pacijenata i tu smo sa još jednom grupom iz Minhena i iz Finske među, da kažem, 3 najjače grupe po broju pacijenata u svetu. I mi pratimo već 10 godina te pacijente koji su imali infarkt na osnovu tih snimanja, koji su to parametri koji mogu da ukažu da je neko ugrožen. Mi analiziramo ko je ostao živ, ko je umro u ovom periodu i onda tačno nalazimo i pratimo parametri koji mogu da ukaže da li je neko ugrožen više ili manje. Pre 6 godina smo dobili nagradu u Poljskoj na internacionalnom kongresu koja nije dodeljena 10 godina, zove se Norma Silver nagrada, upravo za otkrivanje tog jednog prediktora koji ukazuje da je neko životno ugrožen kod pacijenata sa infarktom. Znači, analiza je, zato što mi prvog dana kad pacijent dobije infarkt i dođe u koronarnu jedinicu, uradimo to snimanje sa EKG-om i analizom tih EKG signala i treće nedelje kada pacijent izađe iz koronarne jedinice. Znači, imamo prvo snimanje i posle treće nedelje. I mi tog pacijenta pratimo 10 godina. Znači, gledamo ako je neko umro, vidimo kad je umro i onda poredimo one koji su preživjeli i tako možemo da poredimo i da nađemo sa tim našim protokolom koji su ti parametri koji mogu da ukažu da li je neko ugrožen. Znači, svi srčani bolesnici i svi oni koji mogu da budu potencijalno ugroženi. Znači, to je, zato sam ja rekao, znači, laboratorije za rizik, certifikaciju i neinvazivnu elektrokardiju. Znači, sve je neinvazivno.
Da, znači zaista aparat koji je u prednosti, koji može da detektuje unapred neke predisponirajuće bolesti koje se ne mogu videti, što je u velikoj prednosti za razliku od nekih ostalih dijagnostičkih pretraga. Koliko je uopšte po vama interesovanje? Rekli ste da ste za sve ove godine obradili puno pacijenata. Koliko je interesovanje od strane pacijenata? Koliko dnevno možete da obradite pacijenata? I to sigurno ste limitirani da sigurno da biste sve njih detaljno ispitali i sve te pretrage uradili, ne može se sigurno veliki broj ljudi pregledati. Pa ne može veliki broj ljudi, znači celo testiranje traje recimo sat i po do dva, znači možda uradite dnevno tri pacijenta sa tim kompletnim testiranjem, jer imam i preglede koji dolaze i nove pacijente, tako da interesovanje je dosta veliko, tako da ja imam malo i problem i organizacioni i prostorno i tiče i osoblje svega, znači upravo mnogi pacijenti me nađu preko interneta, što je najzanimljivije, i kada gledam emisije kao što je emisija. Tako da ja moram da radim tu, da kažem, procenu rizika, tako da uvek pregledam svakog pacijenta, nikoga nisam vratio, zato što sam na neki način jedini ekspert koji se bavi tim krizama svesti u regionu sa tom tehnologijom i metodologijom. I onda, našto kod mlađih ljudi, morate brzo da reagujete. Ako neko gubi svest, pada svaki dan, on je životno ugrožen, razumete, morate da mu pomognete. Tu nemate velike filozofije da izmišljate, da filozofirate, može da bude ovo, ne može da bude neko, pada. Vi morate da uradite nešto da više ne pada, razumete, to je ključna stvar. I kada dođu mladi, pa dođu povređeni, polomljene ruke, noge, imate mnogo slučajeva kada osobe izgube život, recimo kada je toplo vreme, pa rade na građevinskim radovima, nekim na visini, pa padnu, ili, na primjer, prilikom plivanja. Znači, to su sve stvari i stanja, znači, koje mogu da provociraju pojavu iznenadne srčane smrti. Znači, to je ono što je vrlo opasno i vi morate tim ljudima da pomognete vrlo brzo. I ja onda tu procenu uradim prvu dijagnostiku i onda im predložim obično, ja im u šali kažem, eto, imate šansu da se ispitate najbolje na svetu. Hoćete, nećete, ništa vas ne košta. Imate i psihološko testiranje, imat ćete genetsku analizu, daćemo krv za genetsku analizu, ali morate tri dana za redom da dolazite i posle tri nedelje da vas pratimo narednih godinu dana. Tako da oni stvarno prođu kroz tu dijagnostiku i mi procenimo rizik i uradimo ono što je sad, to je neka grana ili nivo do koje je stigla nauka trenutno. Znači, ono dok je stigla nauka vezano za neinvazivnu kardiologiju i neurokardiologiju, mi to koristimo. Znači, nemate ništa iznad toga. Ja moram da pomenem jednu anegdotu, stalno je ponavljam kad imam te emisije. Kad sam počeo da držim predavanje i kad sam počeo priču pre 10 godina, znači, niko to nije razumeo. Znači, morate da uđete u to da bi razumeli. Nudio sam mnogim kolegama da uđu u to, pa kad počnu da uče, onda shvate da mora malo da nauče matematiku, malo fiziku, pa im se uči i odustanu. Svi odustanu, ali su se pojavili mladi koji su počeli da rade magisterijum i doktorate, što me oduševilo. Znači, mladi su grizli, što ja kažem, i onda sam već formirao neki tim koji se bavi time. I držao sam predavanje s jednim starim profesorom koji je perfektno znao kardiologiju, jedno 3-4-5 godina na raznim kongresima i stalno išao sa mnom. I posle 4-5 godina rekao, evo, posle 5 godina najzad sam počeo da razumijem profesora Milovanovića šta je počeo da priča, ali pola. Tako da je to bilo sami. Ja se nadam da će nas naši gledalci razumeti u ovoj emisiji, ali svakako ono što ja predlažem, ne znam da li se slažete, da sledeći put kad budemo radili emisiju, da upravo dođemo kod vas, vašu laboratoriju, da upravo snimimo sam aparat, da snimimo jednog pacijenta kao primjera, da vidimo kako to izgleda i da malo porazgovaramo sa pacijentima koji su upravo bili na tim pregledima posle određenog perioda, znači kako se oni osjećaju, koliko su zadovoljni, neke njihove impresije i utiske. Se slažete? Kako da ne? Mislim, treba da uradite to snimanje. Jer prosto je drugačije kada vizualno i na licu mesta sve to prikažemo, onda prosto imaju više uvida i možda će nas još bolje razumeti. Ja sam dao intervju Tanjugu vezano za slučajeve nekoliko iznenadnih srčanih smrti kod sportista, ako se sjećate, to je bilo možda pre nekoliko meseci, i našto kod mladih ljudi. I ono, teo bih sada pomenem samo jedan sindrom koji je vrlo značajan i koji stalno pominjem. To je sindrom hroničnog umora i sindrom pojave iznenadne srčane smrti. Znači, šta je uzrok svega toga? Ono što moram da pomenem da je jedan deo rutinski našeg protokola je testiranje na viruse koja uzroke infekcije kod tih stanja. Znači, mogu da vam kažem, znači, u 80% slučajeva tih stanja da imate krizu svesti, uzrok su virusi, znači akutne ili kronične virusne infekcije. Tako da, ja to stalno potenciram i to svima radimo i
i već imam dugogodišnje iskustvo i kada uradim ultrazvuk srca, znači to morate imati iskustvo da vidite, da prepoznate tu hroničnu infekciju. Da li je pacijent imao neku infekciju ili nije, što je velikog značaja. Znači, najčešće uzrok hronična virusna infekcija i pacijenti često nešto kada je koksaki u pitanju, zatim drugi virusi kao što je adenovirus, citomegalo, Epstein-Barr, hlamidija pneumonije, mikoplazma pneumonije. To je malo multidisciplinarno, pa imate tu infektologiju i tu se doktori malo slabije snalaze, moram da priznam. I onda kad im pomenete viruse, to je njima, ah, idite kod infektologa, opet infektolog, ne zna, kardiološki problem. I to su ta polja između, razumete, to su ta siva polja, a ta siva polja su mnogo procentualno velika, to je ono što je problem. I verujte mi, znači, najveći broj i oboljenja je vezan upravo za hronične virusne infekcije. Znači, imate koronu bolest, suženje krvnih sudova, imate metaboličke bolesti, imate, na kraju je počelo čak da se priča da je infektivni uzrok koronarne bolesti, znači o tome se isto priča, znači veliki broj oboljenja koje su posljedica zapaljenja srčanog mišića, znači hronično zapaljenje srčanog mišića. I mladi ljudi koji često u toku sportskih aktivnosti izgube život, umiru zbog poremećaja ritma koji je nastao zbog virusa zapaljenja srčanog mišića. A to morate da prepoznate. To je ono što je ključna stvar. Da, vidimo zaista da ta incidenca od tih zaista koronarnih bolesti je u porastu, da svakodnevno smo u prilici da čujemo, da kažu, iznenada, čovjek je bio zdrav, a imao je infarkt. Da li je to zaista tako uslovno rečeno da je neko iz punog zdravlja mogao zaista dobije infarkt? Da li baš upravo u toj nekoj pozadini stoji ta priča da se zapravo ljudi neredovno i nerado idu kod lekara, kontrolišu, posebno oni koji su u toj genetskoj predispoziciji i da nisu svesni upravo velikog broja tih virusa i infekcija koje se prenesu na nogama? Kako da ne, znači, to ste u pravu. Ja sam rekao da sam 8 godina vodio te pacijente koji su dobili infarkt i stvarno svi kažu nisam imao te gobe, iznenada se to desilo, ali uvek imate genetsku predispoziciju, uvek imate neka stanja, nešto hronični stres koji mogu dovesti do toga, razumete? Tako da osobe koje, ili imate neke tegobe koje treba da ukažu da se nešto dešava kod vas. Recimo, ako prvi put počnete da osetite kada se penete u stepenici da počne da vam lupa srce, da nemate više snage kao što ste imali, nemojte to prepisivati samo na ostatku kondicije, nego treba da razmišljate nekom drugom mogućem uzroku, a drugi mogući uzrok je najčešće virusna infekcija. Vrlo često, hronična virusna infekcija. Znači, i ono što je greška, znači, kad kažu neko, recimo, mlad čovjek izgubio život tokom sportskih aktivnosti, kao prošao je kardiološki pregled, ništa mu nisu našli. Znači, nije dovoljno da vi poslušate pacijente i uradite EKG, znači, to nije dovoljno, to je ono što je stalno pacijent. Da, upravo sam to htjela da vas pitam, koliko se kod nas dovoljno vodi računa upravo o tim preventivnim kardiološkim pregledima i uopšte koji su još to pregledi koje je neophodno da jedan sportista pre nego što se odluči za bilo koji vid sporta mora da prođe. Nije samo dovoljno kako se to kod nas radi, uradi se tenzija, pritisak, posluša se stetoskopom i to je sve. I onda čujemo samo da je igrač na terenu pao, da mu je pozelo i ostalo. Prosto vi kao kardiolog, ovo je prilika, eto malo smo napravili jednu i digresiju, ali mislim u prilog naših gledalaca i sportistima, imamo mnogo dece koje se bave sportom, a gde se iza svega toga može mnogo što šta kriti, što ne možemo znati. Ja sam imao nekoliko slučaja da sam radio ekspertizu, recimo, stranih fudbalera koji su igrali, recimo, u Zvezdi Partizanu, kod kojih se desilo, recimo, kriza svesti ili tako nešto. Imao sam dosta pacijenata koji se bave aktivno, profesionalno košarkom. I onda vas prvo pitaju, a doktore, mogu li ja da nastavim dalje da igram? Ja kažem, sačekajte, prvo mora da prođete tu dijagnostiku, znači to je ono što je ključno, pa ću da vam kažem u kakvom se stanju. Znači, ako ste izgubili svest, znači mora da postoji razlog zbog čega ste izgubili svest, znači to je vrlo opasno. I onda, znači, obično EKG pregled ništa, ne morate nikad da dobijete informaciju vezano za to. Znači, prva informacija je da se nešto novo desi, ili ste izgubili svest, ili se zamarate, ili vam lupa srce, ili imate aritmije, znači to je prvo što morate da obratite pažnju. Zatim mora da se obavezno uradi ultrazvuk srca da se vidi da li postoji neka morfološka promjena, što mi kažem, da li vidite očima da li postoji neka promjena. Ako ste dobro iskusni u toj svojoj profesiji, vi možete da vidite da postoji znaci hronične infekcije. Ja kažem hronične infekcije koju dugo pacijent nosi. Zatim obavezno holter EKG-a i holter pritiska. Znači morate najmanje 24 časa da pratite pacijenta, jer to što ste uradili EKG to je 30 sekundi. Posle 5 minuta možete imati ozbiljne aritmije, razumete? Znači, mi ćemo, evo sad isto da otkrijem, u narednom periodu dobiti takozvani satelitski EKG, gde ćemo pacijenta moći da pratimo mesec dana. Znači, u svetu se radi najmanje 7 dana snimanja. Evo u Americi, već imam kontakte sa njima.
Znači, već izbacuju na tržište te prve aparate i tokom ovog mog kongresa sad u oktobru imaćemo sesiju koja je specijalno posvećena tim novim tehnologijama. Mi veoma potenciramo te nove tehnologije i uvodimo ih ovde. Sledeće što ćemo uvesti je upravo to praćenje pacijenta mesec dana u kućnim uslovima, telemetrijom, telemedicinski. Znači, čovjek će moći da nosi holter, da ga skine kako hoće, da ga prikači. Kad je problem SMS-om da pošalje snimak EKG-a u centar kod nas u bolnici ili bilo gde, znači, to je budućnost medicine. Znači, to telemetrijsko, satelitsko praćenje pacijenta na daljinu, to je ključna stvar na daljinu. Znači, ne mora pacijent stalno da dolazi da bude pored vas, znači, morate da ga pratite na daljinu. Znači, morate da imate to kontinuirano praćenje, znači EKG signala, da vidite, da otkrijete te poremeće ritma koji mogu dovesti do toga. Znači, to je ono što je ključno. I obavezno mora da se uradi virusologija, to stalno potencira, morate dati krv, ne na obične analize. Kažu, uradio sam analize, ništa nisu pokazali analize. Ne morate čak i u tim osnovnim analizama ništa da vidite. Znači, možda sve bude potpuno normalno. Malo sniženje leukociti, možda limfociti, kao drastično, ali kako vreme prolazi, ako je hronična infekcija, onda već počinje da dolazi do ozbiljne destabilizacije organizma. Znači, sve je u suštini vrlo prosto, da vam kažem. Ja sam profesor interne medicine, znači, i studenti moraju da mi odgovaraju, znači, ne samo kardiologiju, nego sve bolesti. I to stvarno ne može da se podeli. Znači, iz mog iskustva, znači, ko 60-70% osoba koje gube svest, kad ih pitate imate li problema sa štitnom žlezdom, a da, imam, kaže, to ne veze, idem ja kod endokrinologa, pije mlekve, smanjena je funkcija štitne žlezde. Ja kažem, a otkad to? On pa kaže, ne, nije to vezano za taj virus, sve je to povezano, znači virus je bio uzrok. Kod njih postoji često autoimuno oboljenje štitne žlezde, znači Hashimoto tiroiditis, kako mi kažemo. U prvoj fazi možete imati povećenu funkciju štitne žlezde, u drugoj možete imati smanjenu funkciju štitne žlezde. I autoimunu bolest. I obično iz mog iskustva, znači posle recimo 7 do 8 godina, neprepoznate hronične virusne infekcije miokarditisa, vi imate i oboljenje štitne žlezde. Tako da o tome isto treba voditi računa. Da, ja se opet vraćam na ove preglede sportista. Koliko vi uspevate na svim ovim vašim skupovima, predavanjima, da malo više apelujete upravo o ovome o čemu smo mi pričali, da se mora imati ozbiljni pristup. Čak bilo je nekih reči i o promenama tog samog zakona i da se zaista moraju sva ta deca i ti naši omladinci podvrgavati ozbiljnijim tim pregledima, da ne dozvoljavamo, jer svi podrazumevamo da su ti ljudi koji se bave sportom, kreću da se bave uslovno rečeno zdravije. A mi vidimo gotovo da ljudi uslovno rečeno, opet kažem, iz punog zdravlja umiru i to u jako mladim godinama. Da, apsolutno ste u pravu. Ja mislim da tu mora da se nešto radi na tom sistemskom, da kažem, sistemskom traženju tih rizik prediktora i isto tamo sistemskom otkrivanju tih ugroženih i sportista, ne samo sportista, nego i ostalih osoba koje su ugrožene, tako da možda treba i zakonski rešiti te probleme, kao što je, na primjer, zakonski rešeno u Engleskoj vezano za krize svesti, da oni moraju da prođu, svako ko izgubi svest mora da prođe testiranje na ovom sistemu, da se vidi zbog čega gubitak svesti. Tako da, a na što je za sportiste? Znači, za sportiste bi morao da postoji isti protokol i sve ovo što sam rekao trebalo bi za svakoj sportistu da se primeni. Evo, ja sad imam slučaje, recimo, mladih osoba koje su gubile svest i onda dođu kod mene i kažu, evo, sad sam dobio čak SMS-om poruku, mogu li da se bavim karateom i tako dalje, kažem, sačekajte malo da mi stignu virusi, da vidim sve, pa ću da vam kažem. A i ako imate tu infekciju, prvo ćemo da vas sredimo, da vam pomognemo, pa ćete moći, nije ništa strašno. Tako da, lečenje treba da bude malo duže, nekoliko meseci ili čak i još duže, ali u principu, ako se pridržavate nekih osnovnih pravila i saveta, bit će sve u redu. Znači, to je ključna stvar, postaviti dijagnozu i lečiti, ali otkriti one koji su ugrožene. To je najvažnije. Evo, ono što je sada, da kažemo, ključno, najvažnije pitanje, kako doći do vas u kliničko-bolnički centar Bežanijsku kosu? Da li zapravo naši pacijenti validno mogu dobiti uput, da kažemo, od naših lekara, specijalista, ovde iz Čačka, kakav je ugovor sa fondom, da li se ti pregledi plaćaju, jer puno je onih koji zaista hoće da dobiju kvalitetnu, dobru uslugu, pa nema veze koliko košta da košta. Ti pregledi su postale mogućnost ranije zakonska, recimo pre dve godine, kada je postala mogućnost, recimo kad neko nije hteo da čeka taj svoj red, pa je plaćao komercijalno, da ide preko rede da uradi tu dijagnostiku. Sad ta zakonska mogućnost ne postoji, tako da ne postoji mogućnost plaćanja, nego moramo da se pridržavamo, da kažemo, tog reda. Sa jednim običnim uputom za specijalistički pregled može svako da dođe i lekari, na osnovu ovih indikacija, mogu da pošalju pacijente na snimanje. Pošto sam na neki način i jedini ekspert vezano za tu problematiku, vezano za krize svesti u regionu, onda mi često dolaze pacijenti iz drugih država
moram da kažem, ponekad to zakonski nije regulisano, ja nikoga nisam odbio, jednostavno moram da im pomognem, razumete, ako ništa savjetom da im kažem šta treba da urade, tako da u principu nikoga nisam odbio, znači sve ide sa uputom, mogu da dođu na savjet uvek, čak i ako ne mogu uput da dođu, svako ću da primi, to nije problem, znači posebno pošto je to specifična dijagnostika i problem. Znači, mnogo pacijenata imam koji me nađu preko interneta ili preko ovakvih emisija, znači, neverovatno. Pa dobro, vi se uvek rado odazivate na svaki poziv, uvek ste raspoloženi zaista da podelite sa nama sve u prilog naših gledalaca, da kažemo i onih ljudi koji imaju zapravo problema da im pomognete, izađete u susret, tako i ovog puta. Ono što želim da vas pitam, kako ste prošli na poslednjem kongresu koji je održan u Nici, opet da li je bilo nekih govora o nekim novinama, uvek može više, uvek može bolje, o čemu je bilo reči? Pa evo, ja sam se vratio prošle nedelje, to je bio... I priznala sam vam da mi je jako žao što nas niste poveli kao ekipu. Prošle nedelje je bio svetski kongres iz neinvazivne kardiologije i ove oblasti o kojoj pričam upravo. Bio je u Nici, svake druge godine se održava. Ja sam u tom bordu tog svetskog udruženja, gde nas ima 11 u svetu i nas 5 je iz Evrope. Znači, nas 11 glasa, znači, tako da kažem, aktivni sam učesnik tog borda i je jedan od organizatora kongresa. I ono što je bitno, ja sam dao intervju baš Radio Beogradu prema što sam otišao, rekao sam tada da ću da predložim formiranje radne grupe za neurokardiologiju. I evo sad sam se vratio, vi ste praktično prva televizija koja je dobila tu informaciju, znači kad smo bili tamo, prvi put sam predložio i to napisao, znači u tom našem bordu, gde ima, kažem, tih 11, ima još 30 koji su savjetnici, da se formira radna grupa za neurokardiologiju na svetskom nivou. Na svetskom, znači nije na evropskom, nego upravo na svetskom, zato što je u pitanju svetsko udruženje. Tako da, diskusija je bila i ta radna grupa će se formirati na sledećem sastanku u avgustu u Barceloni, znači kad bude sledeći evropski sastanak kardiologa. Tako da, ono što je bitno, znači prvi put ćemo joj zvaničiti tu grupu na svetskom nivou, a ono što je još bitnije, Beograd se tu profilisao kao centar u svetu za tu problematiku. Znači ja svake godine organizujem kongres koji sam pomenuo u Beogradu, iz neurokardiologije i neinvazivne kardiologije, tako da sad ceo sve zna za to. Iduće godine će biti kongres u Lyonu. I evo, ja sam dobio, znači evo, juče su me pozvali da skupim sve svetske stručnjake koji se bave ovom problematikom, tako da će biti jedna ili dve sesije vezano za tu problematiku u okviru tog svetskog kongresa. Tako da ću ih pozvati i onda ćemo imati sesiju na tom kongresu u Lyonu iduće godine 4. juna. Tako da, znači, uspeli smo iz Beograda da napravimo svetsku priču, što je najvažnije, i oni svake godine nama dolaze ovde. Znači, ja sam vrlo ponosan. Mi svake godine imamo preko 20 zemalja učesnike, sad imamo recimo iz Indije, imamo iz Brazila, znači iz svih arapskih zemalja, znači pokrili smo ceo svet. Svake godine ih ima sve i više i više i pravilo je jednom kada dođete, znači ti profesori kada dođu, dolazite stalno. Ja moram da kažem, znači formira se jedna internacionalna grupa, znači tih svetskih eksperata koji su potpuno normalni ljudi, divni ljudi, znači vrhunski naučnici, ali što je najvažnije, potenciram divni ljudi koji zavole Srbiju i na neki način pokažete kako je naša zemlja lepa i prvo vežete ih za našu zemlju. Znači, ja moram da kažem i otvoreno, ja više nikom od njih nemam ni sponzor da bi im platio kartu, oni sami plaćaju kartu da dođu. Znači, sami plaćaju kartu i evo već 6. godinu, znači 90% njih dolaze svake godine. Znači, to je velika stvar, znači njih 30 najmanje, znači nije to 10 ljudi, znači preko 30 ja imam stranih predavača koji dolaze svake godine, se taj broj povećava. Znači, sad ove godine imam Induse. Prvi put, znači, tako imam iz arapskih zemalja, znači pokrili smo ceo svet. I imamo negde preko 10 internacionalnih udruženja koji su uključeni u organizaciju sa mnom i onda imate stvarno svet u malom Beogradu. To je stvarno nešto što treba doživeti i to druženje i ja stalno potenciram i zovem doktore, dođite, imate, znači, svetski krem koji vam dođe na noge u Beogradu. Tako da, nažalost, tu još treba raditi, znači treba, ja stalno i pričam da ih obaveštam da treba da dođu na kongres, da nauče nešto, mladi ljudi. Da, i ono što je najvažnije, čovjek da bi bio tako uspešan, pre svega mora da voli svoj posao, mora da voli ljude kojima pomaže, a vi zaista spadate u tu grupu, što je nama drago i ponosimo se da imamo takvog Čačanina u Beogradu. Ja vam se zahvaljujem na izdvojenom vremenu što ste došli da govorite za gledalce emisije TV Medicus i nadam se da ćemo se vrlo brzo videti, kako sam rekla, da to naši gledalcima prezentujemo kako zapravo izgleda to na praktičnim primerima, a i vidimo se na kongresu u oktobru mesecu. Hvala i vama što ste me pozvali, uvek volim dođem kod vas, posebno što sam Čačanin i ja u šali kažem,
veliki lokal patriota. Što kaže Bora Čorba, Čačani je pitanje filozofije života, a nije ovaj pitanje samo geografskog porekla. Baš tako, hvala vam najlepše, vama poštovani gledalci, hvala na pažnji, hvala na strpljenju. Ukoliko ste nešto propustili u redovnom izdanju emisije TV Medicus, to možete pogledati sutra u repriznom od 17:45 i subotom od 16:15. Do gledanja, vodite računa o vašem zdravlju.